Desilo se da je juče teretni voz iz Dimitrovda, koji se obraća prema Nišu, iz njega su ova četiri kola koja se vide iza nas, znači iskliznula i napravila znači oštećenje pruge i na delu pruge ispod drugog vagona 70 metra nema kolosa. Znači i šine i pragovi su, znači šine su razmaknute sa strane, odbaci vagon prilikom ispadanja, a pragove je pokupio na gogledu. Šta je razlog? Razlog je, utvrdit će komisija, stručna komisija ispred Železnice Srbije. Centralna operativna komisija je došla i ona radi. Neko pominja točak, nešto da se desilo. Pa da, jedno, znači, na prvom obrotnom postelju drugog vagona, znači, prva osovina se okrenula za 90 stepeni. Kada se bude podiglo, vidjet će se šta je uzim. Dokle, ništa nema da se vidi. Ovo je saobraćajnica koja... Ovo je magistrala, glavna pruga, magistralna pruga koridora 10, znači, na koridoru 10. Niš Dimitrovda državna granica. Ovde je kolosek u dobrom stanju, čak nije ni planiran bio da se remontuje. Jesu pragovi u redu? U redu su i pragovi, i šine, nešto se desilo, najvjerovatnije, a ne, to komisija će utvrditi. Dobro, o tome nećemo. Reci sad vaša procena, havarija je velika. Kada očekujete da se uspostavi saobraćaj, to su međunarodni vozovi? Jeste, pa za jedno dva do tri dana. Radimo desetina, tako reći. Evo i dizelice iz Kraljeve, koje mnogo veću snagu ima da podigne te vagone. Je već u Sukovu. Sad ćemo da formiramo ovde put da bi ona mogla da dođe. Znači da, da bi stigla na mesto rada, da omogućimo njoj da počnemo sa izvlačenjem prvog vagona. To će biti potrebno 2-3 dana sigurno. Pa da, da, da. Gledat ćemo i mi što pre da osposobimo saobraćaj. I u našem je to interes. Putnike prevozite od Pirota? Da, prevozi se autobuski prevoz za ove međunarodne 292-293 ove brzake. I to je to. Šta je bilo u vagonima? U vagoni je ruda magnezita. Nije po sredinu opasno, po ljudske živote? Ne. Nego samo što je to velika težina, to je 70-80 tona po vagonu, to ima u tovarni samo. Tako, nekde velja 1300 tona cela kompozicija je bila teška. Vozila je iz Bugarske, tako za... Pa iz Bugarske sam vidim da uputna stanica gde je krajnja, ali ide za Niš Ranžinu, pa iz Niš Ranžine se posla odprema na željenu destinaciju. Kompozicija imala 17 vagona, da. Neke vesti kažu 7 se otkačilo, vi kažete 4. 4 su ovde i 2 ispešta su bila, gde se iskidao vozni vod. Znači, ta dva su ispala sad od zadnje osovine, to je noćas bilo već podignuto, radni voz Niški podigao i odvukao je u stanici Sukom. Koliko ukupno se otkačilo? Ti vagoni se otkačili od kompozicije, tako? Ti vagoni, ta dva su, nisu se otkačile, oni su bili na kompoziciji. Znači, ovde se otkačilo ova četiri vagona, što su ta, a ova dva prethodna su ispala samo zadnja obrta postavlja. I to su oni podigli noćas i odvukčili su. I sad je omogućeno da mi radimo ovde i da... Ovo je veliki posao, od dizalice dok se... A, veliki je to. Niko nije želao ovo. Apsolutno. To je to. Ja vam želim da što pre uradite ovo, nešto je što niko nije predviđao. Da.